Milovan Vitezović je bio pisac i univerzitetski profesor. Pisao je pesme, romane, eseje, aforizme, filmske i TV scenarije. Krajem prošle godine dobio je nagradu Biblijos koju dodeljuje biblioteka Vlada Aksentijević. Milovan je preminuo u martu ove godine, tako da je Biblijos posthumno uručen njegovoj porodici. Ono što bi prvo rekao jeste da Milovan ovu nagradu dobio još za života. U decembru prošle godine je stigla vest, bio vrlo obradovan. Sećam se, ja sam bio s njim kad mu je stiglo obaveštenje da dobio ovu nagradu. Bio je jako vesel i obradovan i drago mi je što je dobio tu informaciju i žao mi je naravno što on nije sad ovde sa nama. Mihajlo je diplomirao dramaturgiju, odrastao je sa knjigama tako da je često bio jedan od najbližih saradnika svog oca. Radili smo zajedno njegov poslednji projekat koji bi trebao budu u Narodnom pozorištu, to je U ime oca i sina, drama o Svetom Savi, tako da nadam se će se to u skorijem roku realizovati ta predstava, pa to je njegovo poslednje delo, tako da nadam se da će to biti lepa prilika. Predsednik žirija i prošlogodišnji laureat Pero Zubac bio je blizak prijatelj Milovana Vitezovića. Milovan je moj drug od 1964. godine. Toliko se dugo poznajemo i gajili smo jedno neprekinuto prijateljstvo. On je po meni bio uz Brajkovića biser moje generacije. Milovan je objavio oko 50 knjiga, prevedene su na veliki broj jezika. Autor je mnogih TV drama i serija, istakao je njegov prijatelj. Široj javnosti poznata su njegova dela Šešir profesora Koste Vujića i Lajanje na zvezde. Međutim, ono što Milovana odvaja od moje generacije, to je što je on bio polivalentan intelektualac koji je bio podjednako dobar i u poeziji, poeziji za decu, prozi, romanima, aforizmima, epigramima, pozorišnim dramama i televizijskim serijama, nenadmašnim kao što je Vuk Karadžić. Nije imao slabih stranica u svojoj literaturi. Pred kraj života u razgovorima koje smo imali on je najviše govorio o Dositeju, završavao jedno kapitalno delo Srpska Dositeja se zove. Biblijos su proteklih godina dobijali naši najznačajniji stvaraoci poput Mome Kapora, Brane Petrovića, Matije Bećkovića, napomenuo je ovom prilikom direktor biblioteke Vlada Aksentijević Vukašin Ljuština. 2019. smo obnovili književnu nagradu Biblijos i to je zaista na ponos ove biblioteke jer nagrada je zaista respektabilna, velika imena srpske književnosti su dobijala u prošlosti ovu nagradu i mi smo samo nastavili tim koracima i ovoga puta je nagradu za celokupno književno stvaralaštvo dobio Milovan Vitezović. Eto, sad su se stekli uslovi da u njegovo ime porodica primi nagradu i da na taj način se odužimo Milovanu za sve ono što je uradio za srpsku književnost, za uopšte za celu Srbiju i za opus, da njegov opus koji je bio zaista veliki i sjajan prikažemo ovde u biblioteci, da podsjetimo sve one koji možda i ne znaju šta je sve Milovan radio. Ja se iskreno nadam da ćemo i nastaviti u ovakvom ritmu i da će se još velikih imena naći među dobitnicima Biblijos nagrade u budućnosti. Nakon dodele nagrade, Ognjen Drenjanin i glumci Obrenovačkog pozorišta govorili su Milovanove aforizme, čitali njegove pesme i odlomke iz knjiga Šešir profesora Koste Vujića i Lajanje na zvezde.